Gledalcima, dobroveče, Aneli, i tebi. Dobroveče, Darko, dobroveče, Ana, dobroveče, gledalcima. Kako si, Aneli? Pa, danas sam baš nekako loše, Darko. Stvarno, nisi jedina. Da. Šalu na stranu, video sam da ovih dana imate ti Janjuš te nevolje u raju, da su se desile neke i ozbiljne svađe i razmirice, što za crnim stolom pred drugim ljudima, što u krevetu. Zbog čega dolazi do toga? Ne, evo, ja sad sam ti rekla, Darko, ne znam što da ti kažem, tako da stvarno ne znam što da ti kažem. Jednostavno, došlo je do nekog, evo, već 20 dana, 15, ne znam nija koliko. Prezasićenje? Ne znam, do nečega je došlo gdje ne možemo funkcionisati. Znači, ne možemo se sastaviti 10 minuta da normalno funkcionišemo. Jednostavno ne znam. Mislim da smo oboje krivi za to. Neke meni stvari smetaju, neke njemu smetaju i definitivno smo odlučili da se raziđemo. Stvarno? Kad? Da. Pa danas, ne znam da li ste ispratili, niste, bilo je vrijeme i spavanja. Čekaj, vi ste sad u raskidu? Da, ja sam se iselila, njemu sam pospremila rehab, iselila sam svoje stvari. Ali tu selitbu iz rehaba si najavljivala još u petak, zapravo u subota rano ujutru posle emisije, kada si rekla sad bih otišla i vratila se u kuću, ali ima sramota svih onih ljudi da sad selim ove sve stvari. Jeste, to sam sve govorila, to je ono sel, znaš, govoriš pa gledaš reakciju i sve to. Ali smo odlučila i on je odlučio, rekao je da više neće da se pomiri. A ja sam nekako svjesna situacije i jednostavno sam svjesna da je najbolje rješenje da se raziđemo. A kako najbolje rješenje kada je Janjuš uvek ponavlja i to je rekao i sad u petak? Mi smo svesni da u ovom prostoru jedno bez drugog ne možemo da funkcionišemo. Mi dok smo ovdje bit ćemo zajedno, kako tako? Ali jutro si rekao da ne. Ne može, ne može i jednostavno neću da ga pritišćem, svjesni smo. Svjesni smo da je došlo do nečega, da ne znam šta, ne znam, jutro smo razgovarali o tome, ja sam njim pospremila rehab, otišla, pospremila svoj krevet, sve stvari. Rekli smo da ovo samo neki stručnjak može da nam reće šta se desilo. Mi ne znamo šta se desilo. Znači, niko nije kriv, niti su razlozi neki naši sad i problem, vjerovatno ima i toga, ali u nama je problem neki. Ne možemo se sastaviti, ne možemo. Ne možemo funkcionisati zajedno. Pa tih 15 dana već vlada ta tenzija, nervoza, nezadovoljstvo, nervoza što njegova koja se prenosi na tebe, što obrnuto. Jako se prenosi, Darko, ta njegova nervoza. Pa i tvoja na njega. I moja na njega, ali ta moja nervoza je nekako kratkotrajna. Mi to iskomentarišemo i mi poslije ne pričamo o tome. Evo, ja vjerujem mi da uopšte zadnjih dana ne razmišljam o tim mojim nekim problema. Oni meni teško i ne padaju. Ja sam rekla da sam bila svjesna da će mene sve to čekati. I nekako sam se sad fokusirala na ove naše svađe. I to me u zadnje vrijeme muči. Znači, ne možemo se sastaviti. Ne možemo i ne znam, do nečega je došlo. Volimo se, jako se volimo. Teško će nam biti. Znam da je sad težak period preda mnom. Da će biti ono moje stanje, depresivno, pa plakanje. A znaš li uvek kako si prolazila kada nisi bila sa Janjušom u smislu kako su se drugi ukućeni obhodili prema tebi? Znam i sad, Darko, znam šta me čeka. Šta te čeka, pakao? Pa pakao. Pakao, ali nekako, ne znam, evo, vjeruj mi da ne možemo se sastaviti. Ne možemo, jednostavno ne možemo. Ja razumem da imate probleme i to se vidi. Vidi se da je drugačija energija među vama u proteklih nekoliko dana. Međutim, ono što me zbunjuje jeste kako ste na taj način, neko bi rekao tako lako, siguran sam da nije tako lako, ali kako ste odlučili da prekinete? Vi ste u trenucima kada ste imali najveće pritiske i najveće probleme što u kući, što iz spoljnog sveta, bili najjači. I niste htjeli da odustanete i poručili ste svima: nećete nas rastaviti, bit ćemo zajedno. Ne znam, Darko, jednostavno je došlo do toga. Ne znam, ne mogu ti objasniti to. Neka čudna situacija. Ne znam kako da ti objasnim. Evo, ja sam rekla i njemu, ja ne znam šta da kažem. Ne znam. Ali su sad oči pune suze. Da, ne znam šta da ti kažem. Jednostavno je došlo do toga. Došlo je do toga i ne može se promijeniti. Mislim da trenutno... Misliš da ne može da se promijeni situacija? Trenutno ne. Ja ne mogu reći sad šta će se desiti. Možda ovo samo jedna pauza, možda u vašem odnosu, da malo ohladite glave, razbrisite misli. Da, moguće, moguće, ali nekako odlučila sam u svojoj glavi da ću se posvetiti, zdržati ovo vrijeme i nekako fokusirati na to šta ću
kad izađe, neću sad da razmišljam više ni da maštam šta ću sa njim, jer smo mi nekim momentima i rekli, ajmo prestat maštati. Sad ispada da ste te planove sve velike i lepe bacili u vodu. Da, rekla sam, ajmo prestat maštati. Ja sam uviče rekla da prestanemo mašta, možda smo se opteretili šta ćemo i kako ćemo. Nabili ste mi pritisak i tenziju, da. Moguće i to da prestanemo o tome razmišljati, ali on je rekao uviče ne, ne, ne. Jutro sam ja pokušala s njima i da se opet zaglim, on je rekao ne, ne, ne. Mislim da je i on u svojoj glavi stavio to i ja sam danas nekako odlučila da se fokusiram šta ću ja. Kad izađem, kako ću, šta ću sa Norom, mislim, kako ću... Sve to, Darko... Sama. Sama, onaj... Mora se posvetiti Nori. Mora se posvetiti Nori i neću da razmišljam šta će se desiti sa mnom i sa Janjušem više. Ne želim da o tome razmišljam. Teško mi je, ali proći će. Koliko je na Janjuševu odluku da prekinete emotivnu vezu uticalo nepoverenje u vezi tebe i Jasmina? A koliko možda neki negativni komentari na tvoj račun i komentari poput onih ne znaš ti u šta si se uvalio sa njom i tako dalje? Kako, šta vezi Jasmina? Nisam te skontao. Pa znaš da smo pričali o tome da on sad opet ima tog crvog sumnje šta će biti možda u budućnosti, da li će tebe Jasmina uspjeti da vrati? Nema veze s Jasminom, ne. Ne misli on Jasmina. I setimo se tvog samostalnog odlaska u Linz, o tome se pričalo ovde danima. Tu je i nastao neki problem, neki veći taj sukob. Mene je poremetilo to njegovo izlaganje. Nije stao uz mene tada. Nije me shvatio. Bila sam, Darko, jako umorna. Ne zanima me, Jasmin me ne zanima za tri života, čovjek me ne zanima, jednostavno me ne zanima. I mislim da Janjuš nema problem sa Jasminom, on ima problem sa nekim što su njemu ljudi u glavi, kako će to biti. Misliš da je pao pod pritisak drugih ljudi? Da, mislim da je to njega opteretilo. Mislim da Jasmin njemu nije jedino ako krije pa da neće da kaže. Jedino ako krije. Ali setimo se ti komentara kada je on izašao zbog one stvari pa se vratio u kuću. On je rekao da svašta piše ljudi na mrežama. Jeste, i rekao je meni šta piše. Da piše neke negativne komentare i tako dalje. Ali je svima jasno stavio do znanja i ukućenima i tim ljudima napolje da to njega ne dotiče. Da ga se ne tiče i da si najgora, on te tako prihvati i zavolao i ništa ga drugo ne zanima. Jeste, juče... Šta se sad desilo? Juče smo pričali o tome i čak on... Ja znam otprilike i šta se i o meni piše otprilike i sve ja to znam nekako i teško je to, Darko, sve podjeti u toj mojoj koži i sve, ali došlo je do tog nekog našeg ličnoga zasićenja. Lično preopteretili smo šta ćemo, kako ćemo, ne znamo ni gdje ćemo, ni šta ćemo. Mi smo se lično, na stranu Jasmin i sve, meni su smetale jako njegova ta izlaganja. Meni smeta to kad on kaže, je sad ona meni nije jasna. A ja sam njemu i tekako jasna. Kad ja i on pričam o tome i on mene shvati. I ja njemu objasnim i onda on dođe za stolom ispred svih tih ljudi mene nekako porizi. Smeta mi to sve. Da, i rekla se da te psihički urnisao. Psihički me. To me je psihički. Meni to sve, Darko, stoji u glavi. Ja to pamtim. Verujem da ti je potrebno vreme da sabereš utiske. Peto to uradi i tokom noći i tokom idućih dana, pa ćemo vidjeti kako je situacija i kako se nosiš sa svojim osjećanjima i sa svojim mislima. O tome ćete pričati i sutra. Hvala ti na razgovor i žao mi je sad što je ovakva situacija. Čuli smo Aneli, čuli smo šta se zbiva u Eliti trenutno. Ana, vraćamo se kod tebe i ja se ubrzo ponovo javljam iz Šišabara. Da, kao što je rekao